Pisi, mačko. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Pošto ne znam da li će mi emisija ići ujutru, u podne ili uveče, pa za svaki slučaj da se ja javim i dobro jutro, i dobar dan, i dobro večer. Najviše mrzim kad kažu dragi gledaoci. Znaš što? Ali ja ću kao drag, ne dragi gledaoci. Svi se pitate otkud ja sad u ovom majstorskom delu. Krenite samo, pošto sam rešio. Samo da vam kažem. Samo da vam kažem. Postao sam i reditelj i scenograf i sve, sve sam radim, sam sam uložio svoj novac, sve, bez ikoga. Ako puknem, ne znam šta ću raditi, uzeo sam pare na kamatu za ovaj projekat. 850 eura, sutra da uđemo u Evropsku uniju. Šta mi možemo da ponudimo toj Evropskoj uniji? Ne možemo mi da pravimo kola, ima ko pravi, Nemci, Francuzi. Mi možemo Evropi da ponudimo prelepe predele, planine, šume, reke i šta još? Zdravu hranu. Organska hrana je najvažnija stvar u Evropi. Kila jagoda u Španiji, organski, košta 50 eura. Krompir, 10, 20 eura. Holandija ima 55 puta manje obradivog zemljišta od Srbije. Glavni izvoznik je luka, krompira, nekih tamo, ne znam nija čuda, cveća, svašta. Mi smo seljačka zemlja, seljačka država. Majstore, dobar dan, kako si? Dobro, dobro si. Reci mi, jel nisi mogao jeftinije tapete da mi nađeš za kombi? Nisam. Evo viš sad. Lepa na oko, tvrda kao kamen. Ovo mi je jabuka iz Evropske unije. Pogledajte, ona nema njenu falinku, nijedan deo da je crljiv ovo ono. Ne polupa prozor. O, nije, vidi, blindirano staklo ima. Šta si ti stao? Nema više tapeta niki. Kako nema više? Nisam dao dovoljno para. Pa ti viš da snima televizija, otko smeš da kažeš da nemam para? Da, ne zaboravio sam da kažem najvažniju stvar. Narednih godin dana ću biti na putu. Sutra idem da se oprostim od rodnog mesta, od obetske bare, od šume, reka, ptica. Možda ću to i danas ako uspijem da završim kombi, mada sumnjam. Gde ćeš ti? Sve kada je gotovo. Majstor, bilo koje vrste. Od majstora je gori samo konobar. Konobar, to su ozbiljni lopovi. Skoro sam nešto radio. Vodovod neki bio u pitanju na vikendici i dolazi mi majstor, popravio sve, sredio, vraća se, pukla ceva, ono. To ne može legije da se desi, on ubije majstora. Dragi gledalci, ja možda nisam neki dobar kuvar, ali verujte mi, gledao sam jednog čoveka sa čudnom frizurom. Kolenicu, pravio svinjsku dimljenu kolenicu Coca-Coli i kuneje se pred kamerama i TV-u kao ko to je nešto super recept, ej, kolenicu Coca-Coli. O, dobar dan! Dobar. Kako ste, gospodine kolega? Samo mi recite, ja sam gledao emisiju tu. Čekaj, stvarno ono Coca-Cola. Podaka, kako vam je to palo na pamet? Pravio meksički mole, ali ovo kad sam vidio za mene je bio šok, ali stvarno jake recepte su pšte. Jeste vidjeli ovog s čudnom frizurom što kuva kolenicu svinjsku dimljenu u Coca-Coli? Bože me, sačuvaj, ima raznih ljudi. E, šta ste da kažem? Ja nisam vodio u svom životu računao ishrani i to, ja volim masno, volim začinjeno svašta. Ja sam u 34. godini saznao da se, na primjer, meso ne jede s krumpirom i hlebom. Da može meso i salata, ima to nešto, mene mešati ugljene hidrate i te neke, ne znam ni ja kako se zove, proteine, pa se to onda nešto stvar, da vas ne smaram, to ću posvetit ću sigurno jedno desetak epizoda o zdravoj ishrani. Pošto ljudi danas mi nismo ni svesni šta jedemo, sve puno aditiva, svašta. Pričat ćemo i o zdravoj hrani, o svemu i organskoj proizvodnji. Naučit ću vas kako da zaradite pare u Srbiji. Pip kuvara bez alata. Šta imamo ovdje? Možete ovdje mleko i to kad pomuzete sveže kravu, ovčicu ili to. Kupus i prebranac kad pravite u semljanoj posudi kad je zapečete. Šerpice, lonci. U, ne znam šta, ja sam našao interesantno. Možda je za kupus, ja ne znam šta, ima neke borne, otko znam. Imam načeve. Tu su nekad naši stari mesili hleb. Ovo je moja malo crvotočina napala, ali nema veze. Znači, sve od drveta. Ništa to, metal, plastikancija i to. Šta sam teo da vam kažem? Ušću ja ovdje imati i krevet i sve to, kao mini garsonjericu ću napraviti. Pa me ovo posjeća, pa ću da ga išaram, pa sve.
kao hipici, ono što su išli i to. Pa se nadam nekoj slobodnoj ljubavi, znaš, da su oni to, kod njih je to bilo sve normalno i to. Mislim, kako da kažem, zaljubiš se lako i to sve. Pa se nadam na to putovanju kroz Srbiju, da, mislim, da znaju ti ljudi, ne ljudi, to je devojke, da ću razmišljati kao hipik, da slobodno mogu da svrate u moj dom i tako da se vozimo, da im kuvam i tako to. E, šta je s Bang Olufsenom što treba da mi ugradite ovde u kombi? Malo kasno, zdrava hrana. Imam kiselinu od njega, nadima me. Nije ni važno. Kažu da povrće, koje, kako izgleda, tako to sve za ljudske organe. Na primer, kažu da je kao paradajz liči na srce. Da je dobar za srce. Šargarepa. Zašto li je krastavac dobar? Zare Milovanović, molim te donesi 10 kila krastavaca odmah. Nema veze što se nadimam. Ali ne, to sam stvarno, to sam čitao knjigu od nekog Rusa, nešto. Kažu da svako povrće ima izgled kao neki ljudski organ i to kad jedeš, to ti je dobro za to. Koja veza sok? Pogledajte kad se presečeš od reka. Vidite ovo. Krug, zenica i okolo to oko. Ili ima oblik oka? A kažu šargarepa dobro za vid. Papriku neću zagristi, pošto tu isto imam nekih problema zdravstvenih o kojima ne bih pred širim auditorijumom. Ali jedem baburu, kurtovku, somborku. Somborka isto malo ljuta, ali nju mogu onako. Ali kažu da je ljuta paprika jako zdrava, jer ona, ta ljutina, ubija te unutri bakterije, čisti organizam, svašta, razumeš? Da nećete vi, gospodine reditelju, da ovaj... Šta ćeš, kad čovjeka muka natera, mora sve da radi. Da zelena boja će biti dobra za ovaj čivilu i to ova ozebla zelena, te nema više, razumeš? Nekad su u Vojvodini sve kuće bile ofarbane tom ozeblom zelenom. Ja sam sad krenuo da farbam i taj moj reditelj, kamerman, scenarista me pita da li ću... Pita on mene koju boju, prvi put mi je dao da ja nešto sam odlučim, hoćeš istu boju iz druge strane. Ja sam ostao sada u čudu, da ne znam, tako da ću prepustiti njemu da li da ofarbam istu boju ili drugačiju. Pošto ako ofarbam ja po svome, on će kazati da ne valja. Šta god mu kažem, on kaže ne valja. Samo mi govori, čuti, nisi zadužen za razmišljanje. Tu si da radiš. Vi niste čuli to, niste, postoji to, montaža se zove, ne ide to. Ne ide to sve što mi snimamo, to se zove montaža, on je meni upravo rekao konj. Ali on ne zna, ja volim kad mi kažu Miki konju, sve mi je drago, jer je konj plemenita životinja. Hoću umetnost! Izvrnute perspektive, onako. Da, hoću umetnost. Neće to sad da šljašti, to ovo ono, znaš, produkcijska kuća je Mošo, znaš da njima to sve šljašti. Da ne bude upevno, ono? Da, ja hoću to da... Spolješnji deo, specijalno iz Njujorka, čuveni naš, taj dizajner Delić, ovo ono, kažu, pričaju da je novi naslednik Jean-Michel Basquiata, to je ovaj Warhol učenik sa ulici, što su ga pokupili, pa zaradio milione, jadni kumru, najgoroj sirotinji, te kad je umru, te slike počele da vrede, pa uzeli milione. Ajde vidimo šta taj Delić zna. Dobro večer, gospodine umetniče, kako ste? Evo. Pa, liči ovo na mene, čovjek. Pa liči. Ja bi više onako tog, pošto je putuđen, kao hipik, kao nomad, to. Deca ljubavi i sve to. Da. Da li ste bili na nudističkoj plaži? Ove godine ne. A, ove godine ne. Vidi se. Bio je jednom s ovim našim glumcem, Mršin Đurićem, u tim, na ta neka galere moderne umetnosti. Organizovala neka banka, ovo on. Ja otišao i mi ušli u tu neku prostoriju, sad tu ljudi šetaju, ovo on, bio je jedan naš ministar. I oni stavili prazan neki pano i ti kad uđeš, a to je laverint neki, moraš da zgaziš na to. I ja zgazio konj, razumeš, i dolazi iz obrađenja, ne, to je eksponat, stavili da mi namre. I prilazi mi taj naš ministar, kaže, ne brini Miroslave, kao i ja sam zgazio. I čovek je isto, prazno platno, proso kofu, ovaj, kreča i kako je ostala fleka, to košta 250.000 eura, ljudi. Ali to je kao moderna umetnost. I taj moj drugar što me vodio glumac, to je Užu Đurić, on se isto bavi modernom umetnošću, on kaže, ti si glupav, Miki, ne razumeš se ti to što je on ti me hteo da kaže. Pa ja sam glupav, brate, čovjek je proso kofu i uzeo 250.000, što ja to nisam uradio? Pa naravno da sam glup. Mislim da mi Srbi, da bi izvukli se iz ove ekonomske krize, to treba da se bavimo svim modernom umetnošću. Da pravimo te neke instalacije, prodajemo svetu, razumeš ko ti što prodaju. Gospodine Deliću, da li ste pri kraju?
Kako misliš da budem pri kraju, kupio si dve četke. I dokle ovaj stigao? O! Vidi ovog delića, ali ga je namazao. Nije loše uradio. O, umetniče, dobro jutro. Gazda Miki. Reci mi samo, dotična dama je Sibirske magistrale ili ovaj peva na nekom drugom mestu? E, ode da ima slovo G, bio bi gej. Poliči. Dobro, nadam se da imaš neki keš. Biće vam plaćeno u univerzalnoj srpskoj valuti biće. Ne znam kad, ali biće. Nemoj samo da brineš. Bog će ti platiti, Bog sve vidi. Final touch. Luster, mada ne znam šta će mi luster. Ne, dragi gledalci. Vreme je da Mikijeva kujna krene da putuje i da kuva. Izvinite, umetniče, da se ne razumete, možda i u automobile. Palio sam ga, izvinite. Ali ovo prolupalo, majko, pa gore nego što sam mislio. Nalazimo se na Obedskoj bari. Zašto smo baš ovde? Slučajno sam ja rođen tu, ali nije važno. Pazite, druga u svetu pod zaštitom tog UNESCO-a i tih stvari, to mnogi ne znaju. Samo na 40 km od Beograda, pola ljudi ni ne zna, nikad nije čulo za Obedsku baru, dok se ja nisam pojavio u Velikom bratu. Ali nevažno, 117 vrsta ptica, ne, 119. Ibis, najugroženija ptica na svetu, prirodno stanište. Zašto se nalazimo baš ovde? Nije zato što sam ja odavde, nego zato što ću danas da vam spremam mrenu na roštilju. Ali ćemo je loviti na jedan human način. I zamolio bih pecaroše koji budu videli ovu moju tehniku, kako ja lovim mrenu, da ako su šmekeri pravi, da pokušaju da ulove ribu bez udica, bez dinamita, bez mreža, kao što radimo to mi, domoroci ovde sa Obedske bare, vekovima. Meni je jako žao. Što sam samo 600 godina u Kupinovu, u jednom mestu. 600 godina! Nema šansi, opućem stomak. Ajde da zajebemo, ovo snimanje, pusti me da obučem normalno. Ne, ajde stvarno. Kome ovo zanimljivo? U odelo sam nekako ušao, ako je gospodin Milovanović, to je organizator taj zemoušina, dono broj manje od ovog... Dobro je taman. Kao što vidite, spreman sam, hitar, imam brzinu, imam pokrete, sve. Brzina je jako važna. To je to. Možemo krenuti prema bari. Koliko košta ova kamera ako mi spadne s glave?
Dođi, draga, na Opetsku baru, u proleće kad i već svetaju. Šetaćemo ja i ti po najlepšoj prirodi, obrežom, mašanjom, kupinovom i bar. Ja mislim da će ovo biti najidiotskija emisija ikada. Dragi gledaoci, riba je tu negde, sada ću vam otkriti tajnu kako je najbolje uvatiti soma, ali to važi samo za soma, iako ja danas lovim mrenu. Dođeš uveče, polupaš jedno 30 lubenica i baciš u Savu. I somovi jedu, celu noć jedu te lubenice i ti izađeš na obalu, uzmeš veslo i sakriš iza nekog žbuna. I oni ujutro oko 10 izađu da pišaju jer su se najeli lubenica. I onda uzmeš veslo i udaraš po njima samo. Ovo je specijalan recept lova na ribe od Siuxa, to je severnoameričko-indijansko pleme, inače Siuxi podvrsta oglale se zovu iz Severne Dakote, njima je inače Red Cloud bio poglavica i Crazy Horse, pobedili su ono Kastera kod Little Big Horna, ali nevažno je. Prvo uzmete ovako, zovete ribu, riba će da dođe sada tu kućamca, ali vi morate da naučite ovaj zvuk. Sad moramo sačekati jedno 2-3 minuta, još par zovova. I ovako, osjećam je da je tu. Čajom ti pije, sam ti liš u žije, sotu mu pjema. Flajer! Flajer, došla je! Došla je! Šta se mu vreda, vreda? Kao što vidite, ja mogu da sam vladam. Znači, svi su mi niko mi nije verovao. Mislili su da neću uspeti. Ali sam uspeo! Evo, bez udice, bez mreže, bez dinamita. Idemo sada da je uredimo i da spremimo roštilj od ribe. Ovo je inače specijalni ulazak u čamac, to sam naučio od isto moje braće Indijanaca ali i drugog plemena od Apača. Pauza malo, dođem sve. Neću da pečem ribu na Obetskoj bari, doću kod mene u selu da pečem. Ne da me vidi čuvar, da me prijavi, Miki ulovio ribu, pa da mi još naplate kaznu da sam ulovio, a nemam sezonsku dozvolu i to. Šta mi treba? Treba mi krompir sa alata. Ko što smo ribu uhvatili na stari indijanski način, tako ćemo krompir uhvatiti na stari srpski način. Samo trenutak. Aj, Bog te!
ovom motikom da te izgledam. Ja sam Miki, ovaj što bio u Velikom bratu. Snimam sad emisiju o kuvanju. Pa nemamo krompira. Pa ja rekao da navadim malo kod vas. Se ne ljutite. Ne ljutite. Svi kradu u državi, pa moram i ja. Ali ja na sitno. To će nam iseći iz emisije, sigurno. Vidjeli ste, krompir smo nabavili, ribu imamo. Da vam nešto kažem u poverenju, ja to znam iz iskustva. Ne uvate vas svaki put kad idete kod komšije po krompir, na trešnju ili šta ti ja znam. Nekad se desi da vas uhvate, pa malo mi treba ovo, nešto se izvučete. Ali uglavnom vas puste. Znači ima kad vas niko ni ne uhvati, možeš nabrati šta hoćeš. Ali nemojte to da radite. Sad idemo tu u Šanac, u Kupinovu, to je jedno jako lepo mesto, sad ćete vidjeti, svega ima. Tu ćemo da ispečemo na roštilju ribu i napravit ćemo krompir salatu. Hajde samo. O, Đukara, gde si? Kad si izašao? Kad si došao? Šta ima? Nema. Koliko zaostaješ? Sadiš lukac u Dubrovniku još, a ko boba iz boljeg života. Ništa, čućemo se, vidjet ćeš, posle pravim neku ribu i to vidjet ćeš, to ne znam za televiziju, opet uzimam pare na foru. Ćut, pričat ćemo, ajde. Malo se drma, stavit ćemo jedan kajli ovde. Iza nas je gotska građevina iz 1492. Kristofor Kolumbo, pre nego što je krenuo za Ameriku, podigao je ovu kotobanju ovde, ali ne važno, to ćemo drugi put o tome. Evo da kajli. Ček sad da potkajljamo. Spremamo ribu na roštilju i krompir salatu. Krompir. A gde je Lukac? Ha, evo ga i Lukac, ali sam mađioničar. Još kad bi imao nož i dasku. Hop, evo ga, a šta kažete za trik? Šta mislite, da li postoje ljudi koji mogu da poveruju da je ovo stvarno trik, da to nismo mi, op, stani, seci, dodaj ovo. E, još kad bi mi ribu stvorili. O, vid kofe. Opa! Ako je slučajno neko ko je gledao prvi deo naše emisije i video kako sam na Obedskoj bari ulovio mrenu, a sad u mojoj ruci vidi štuku, to nek se pravi da nije video. Ne bi ni primetili vi da vam ja nisam pokazao, vi ne znate kako štuka izgleda. Isti je postupak pečenja i štuka na roštilju i mrene. Idem da penem ribu. Za ove iz Beograja, koji možda ne znaju, u kotobanji se čuvaju kukuruzi. Tu se mi kao deca igramo, partizana i Nemaca, i onda, na primjer, obično Nemci su u kotobanji i oni tu nameste kao puške, a mi smo partizani, idemo štokanjima, bacamo bombe. E, zato služi kotobanja. Ako ste mislili da će ovako nepristojno izgledati i kuvati, varate se. Kao što vidite, obučen sam u kuvarsku uniformu, znači moram se ponašati kao kuvar, sve po jusu, po... Ja nisam kuvar profesionalac, ja sam kuvar amater koji voli da kuva i usput je naučio sve i svašta da kuva, družići se s raznim kuvarima, radići po raznim restoranima. Svaki čovek može da nauči da kuva. To što vi gledate na nekim televizijama pa vam to deluje kao neki bauk, da to ne može da se savlada, evo vidjet ćete jednostavno, evo na primjer. Uzmete običan krompir u ljusci, ovaj put smo mi uzeli crveni, i obarite ga u vodi, znači sipate vodu i obarite krompir. Znači krompir salata vrlo jednostavno se pravi, samo me pratite. Koliko se pitate zašto služi ova kanta ovde ispod, to je za đubre i ljuske. Treba da ste nenormali da ne znate da oljušite luk i da isečete luk na rezance. Hop, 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 hop
Nastavimo, znači uzmemo krompir koji ste obarili u vodi, sečete ga evo na kriške. Ja vam ovo pokod mene, nije to ništa fensera i to da lepo izgleda na tanjiru, ovo ono. Važno je, šta je važno? Važno je kad jedeš da je ukusno. A ne, odeš u neki fancy restoran, pa ti oni tu te ovo, te ono, paranžiraju cvet, popor. Ti probaš ono bljuvotina neka najobičnija. I pritom pola tih začina niti znaš kako se koriste. Ovako, evo vidite, šta ću ja koristiti? Luk, krompir, soj, biber, malo sirćeta i malo ulja. To svi imate u kući. Što se tiče krompira, znamo ga u raznim oblicima. Kao pire, kao salata, kao restovani, kao u gaćama. To je ono sa ljuskom kad se zapeče u rernije. Pa pomfrit, pa ne znam šta. Krompir inače dolazi... Veše mala Azija. Joj Bože mene, kakva Azija. On dolazi u stvari iz Južne Amerike sa Anda. Su Andi u Južnoj Americi. Ima to ono, onaj futbaler Faustino Sprilja što igra, pa kad je onaj naš poznati komentator rekao Faustino Sprilja dolazi iz Vrleti jugoistočnih Anda. Šta je čovjek teo da kaže? Zamislite Vrlete jugoistočne. E, ovaj krompir je baš odatle. Inače u Srbiju ga je doneo, veruju li ne, naš veliki posvetitelj Dositej Obradović. To ne znam iz knjiga i to nisam gledao onu seriju, pa kad je dolazio Vuka Radžić, oni su bili protivnici, nije ni važno, nećemo u književnosti i to u jeziku. Kad je dolazio u Srbiju s puta, to iz Nemačke, pa je doneo pun džak krompira Milošu i rekao od ovog ćemo kao da iskorenimo sirotinju i glad, i tako je kod nas stigao isto krompir. Znači, isekli smo to, stavljamo, na primjer, evo ovako nađete nešto, duboko. Krompir je inače bio i u svemiru. Prva biljka, to je povrćka, koja je uspela da se gaji na, kako se zove taj šatl, zaboravio sam. Šatl Kolumbija. Čudi me da ti Kolumbijci nisu probali nešto drugo da gaje. Obarite krompir i sečete svež luk, uzmete ovako po ukusu, dobro, soli. Krompir traži soli. Slobodno malo više posolite. Krompir ne možete da presolite, inače kad kuvate nešto, i ukoliko presolite neku čorbu, neki gulaš ili ne znam šta, slobodno ubacite 2-3 krompira, on pokupi sol. Stavit ćemo i malo bibera. Neko ne stavlja bibera, ali ja volim malo i bibera da stavim u krompir salatu. Znači dodamo sirće. I dodat ćemo ulje. A, ovo je naše specijalno ceđeno, cede ga tu u ovoj našoj bivšoj zadruzi, neki naši... Šalim se kako, kupovno, samo nisu platili reklamu. Rado ćemo vas reklamirati, ali... Prvo solarno, pare na sunce. Dajmo ulja. Sada to sve promešamo. Jedna od tajni koju ljudi ne znaju. Mnogi kuvari u mnogim poznatim vrhunskim restoranima uglavnom rade sve rukama i prstima se radi. Ima koji rade, šta ti ja znam, viljuška, kašik, mešaju i sve probaju prstima i to iz šerpe i ovo ono. To vi ne znate, ali vi kad odete za tu restoran, vi zato dobijete po ušima račun. Reditelju, da li hoćete da bude lepo da mešam s kašikama ili mogu rukama? Drvene, evo. Evo. Da bude kao to neko ko bude gledao, da se ne zgrožava. Kažu ti si Miki, jedan čovjek svinja, ne znam šta. Kako je moja pokojna baba provjeravala da li mast, ne moja baba, pola baba u selu, da li je mast dovoljno vrela. Ako cvrči, znači mast je vruća i može da se lupaju jaja. To ću vam jednom demonstrirati. Prilog za ribu, to jest, krompir salata je gotova. E sad, neko obari jaja pa stavi jaja i to da to bude bogatije, ali ja ne. Sada ćemo lepo ribu da isečemo na lepe komadiće i spremimo polako za roštilj. Riba se čisti od repa, a smrdi od glave. To govore nešto u vezi naše vlasti i političara. Ne znam koja je tu tačno Vi razmislite kod kuće. A sad jedna političko-predizborno-propagandna pesma. Ovo sad je... Pustite me sad da očistim, nemojte me ovo snimati da vide ljudi da ne znam da čistim ribu zato što je loš nož i što ovo, neko će misli da ne znam.
Pa ništa, nema šta ćemo, ugaste kamere pa dok ja ne očistim. Samo me snimaš kako radim prvi rez, ne mi snimaš me dok sečem ribu, ribu ću sam da isečem na tenane, neću to da se vidi na televiziji kako se mučim. Kažu da mačke uopšte nisu verne životinje. Kaže, mačku rani 5 dana drugi čovek, ona zaboravi svog gazdu. Pas, veran, bude do kraja života. Boga mi, neću ni ja ovo jesti kad mačka neće. Kao što vidite, riba je spremna, uzet ćemo znači, samo soli. Posoliti je. Ništa ovo vegeta i ovi začini, ništa, samo sol. I naravno moramo roštilj potpaliti da bi ovo sve ostalo. Ako se vatra dobro ne raspali, ne može ni roštilj biti dobar. Mislim i treba da ide samo to dok ja kao pečujem da bude sve profi. I da radim sve fizičke poslove, da prljavi ruku. Užao se, ne mogu se ni da se obišem. Ja moram da sve radim, i fizički radnik, i kuvar, i sve. I vatru da potpaljujem. Posle da budeš lep na televiziji, da priješ. Kao što vidite, ćumur se zagrejao, riba je spremna. Stavit ćemo ribu na roštilj da se peče. Opala! Ribi ne treba dugo. U riblju čorbu kad se stavlja, stavi se 10 minuta da provri. Na roštilju takođe isto 5-6 minuta s jedne strane, 5-6 minuta s druge strane. I dok ribica cvrči polako na roštilju. Rekli su mi nešto da kažem, ali sam odustao od toga. Ljudi, kad bi vi znali koliko meni ruke smrde na ovo ribu, vi je nikad ne bi ne pecali, ne pravili, nek bi zaboravili da jedete ribu. Znači, strašno. Da, dok se riba cvrči, dok se peče, mi ćemo da probamo malo krompir salatu, da vidimo kakva je. Malo sam je i sitnio još dodatno i to. Odlično. Pogodio sam te. Možda sam malo zeru sirćeta više stavio, ali to je dobro. Mislim, sirće je zdravo i to. Masti i to. Znate kada ovi kuvari seku 10 minuta luk i kažu, sada seckamo luk, pa vidim, nisam ćorav i kamera snima kako secka luk. Sada i ja moram. Sada prevrćemo ribu. Hoćeš li se prevrnuti, jebem ti. Brate, raspao mi se roštilj. Brate, raspao mi se roštilj. Aj, gledoci, kao što vidite, riba je pri kraju. Štuku, ako niste nekada jeli, ona vam je kao pileće belo. To je riba koja podseća na piletinu, onako. Inače je, kako da kažem, svašto jed. Jede druge ribe, jede mrcine, jede svašta. Zovu je rečna ajkula još. Kao što vidite, krompir salata je spremna, riba je gotova, repić je malo izgoreo, ali neka, dobro je. Hajde probati. Odlično. A sad, što vi vjerojatno ne verujete meni, mislite da ja lažem, foliram da je odlično, sad će naći nekog da proba. Samo da im da li ima nekog u restoranu. Ops, ima neke dve cice, nisu iz Kupinova, kanda su iz susednog sela. Mada bi znao da su iz obreže zašlanje, mora da su negde zaputale, možda su neke turiste. Izvinite, devojke, ja sam Miki. Iz Kupinova, čuveni kuvar i to. Da li biste hteli da probate ovaj naš specijalitet sa Obedske bare? A šta je u pitanju? U pitanju je rečna riba koja se zove štuka i krompir salata. Sigurno nije
kontaminirana nekom fabrikom ili nešto? Nije, nije. Organik štuka. Organic 100%, right? Yes, 100%. Well, let's try. Izvolite. Kao što vidite, ja sam jedno parče smazao, znači može da se jede. Nije mi dobro, to je dobro mi je. Da probamo, mada smo naručili nešto veće. Biljo, molim vas, da li može dva tanjira? Kažem. Važi. E, hvala. Ćao, ja sam Miroslav, čuveni gastronom iz Kupinova, Miroslav Đuričić. Evo, ovo je, na primjer, ta rečna riba štuka koja podsjeća na piletinu. Evo, ja ću čak da pokušam da vam to raskostim. Nikada to nisam radio. To uglavnom rade konobari, mi kuvari samo spremamo. Mene bi to baš odgovaralo da mi ćeš ljubav, da ćeš kostim. Riba se inače po bon tonu jede sa prstima, tako da... Te jela treba prati ruke. Da. Tako su nas učili. Pravila su pravila. To možda vi u gradu, meni 100 puta ispalo leba, masti na zemlju, podigneš ovo, ono. Šta mi fali, zao pravi to. Vi ste u gradu odrasli na tim nekim, razumeš? Razmazili su. Pa jeste, da. Nije čuo što smo onda bolešljivi, pa jeste. Imunitet. Ja ne znam kad sam bio bolestan, kod doktora, znaš kad sam bio kod doktora? Kad sam se prijavljivao za velikog brata, morao sam idem na preglede i kad sam išao za vojsku 5-6 puta. Otpustili me kao imecao nezdravu osobu. To će ostati između nas, nećemo, da, nećemo da znam. Pa su me onda 5-6 puta zvali, prošao sam sa svim generacijama iz Kupinova protiv odvešću tu. Neku. Čak me i ovi ljudi ti iz vojnog odseka znali. Kad su me se rešili, kad su me to doživotno oslobodili, rekli mi, o, hvala Bogu da te ne gledamo više. Izvolite. Hvala lepo. Nemoj molim te da me zanemariš. Evo, sačekat ću te da zajedno probamo. Izvolite. Hvala. Pa, prijetno. Možete da probajte. Ja sam već iznajmio čamac, pa ako ste posle za kratku vožnju, ako ste za kratku vožnju po Obetskoj bari, ja sam spreman. Ja sam ću poslušati drugaricu, tako da, eto, ja. Čuo sam imao mnogo zanimljivih ptica. Sad ja ne znam, ima ovdje bila. Čuo sad pticu ovo kako je. Da, ja sam, da. Ne znam kako se zove, ali nije ni važno. Ajde vi, probajte i recite sud. Da, dosta priče da probamo mi malo sad ovo. Evo ga, prvo krom je salata. Šta da vam kažem, kad neko proba hranu i kaže a druga osoba kaže to znači da je odlično i da je... Meni se sviđa krompir salata, tebi? Meni se sviđa što ima fina doza luka, ni previše, ni premalo. Ne volim krompir salate koji su previše luka. Ja to ja sve od ruke, odmah napomenu, nema gramaža. Volim kada je doza luka ispredna. Oni što imaju gramažu, tačno, ovo liko, ovo, ja to sve. Riba je dobra, samo ima jednu zamerku. Ne smo njena ribu da proba. Nisi dobro očistio ribu, pa sam ovaj... Šta? Ništa, zanemarljivo je, tako da u principu... Ne, očišćeno je, to je... Ma nije dobro, ali nema veze, to... ali inače riba je lepa. Očistio sam ribu, miniraju me. To je scenarij, oni ima se... Dragi gledalci, kao što vidite, niko se nije otrovao, čak govore da im je lepo, 10 puta su rekli da je lepo. S obzirom da smo bile skeptične... Bile su skeptične. Ali su oduševljeni. Sad idemo malo na čamac, na vožnju, posle tamburaši. Jedemo stavljamo mačice bibera na krompir. Možda i imate ovdje negde. Sad bi ja rekao tebi nešto, ali ne smemo. A ja u moju inače stavljam. Devojke, uživajte, ja idem da spremim čamac, da izbacim vodu, da spremim veslo i čekam vas. Mi ćemo da obučemo bikini, idemo da se kupamo. Možemo i to. Važim. Ne, dragi gledalci, bila je Mikiva Kujna, krećemo iz Kupinova, idemo dalje, ko zna gde će nas put odvesti. Da pravimo kulenje, da ovo, da ono, vidjet ćemo se. Idem u kombi, palim, odlazim. Srpski džajni, molim. Vrata mi se inače zatvaraju, poslednja reč tehnologije. Automatski. Sad će ovi što gledaju misliti da smo ovo namjerno kao da izgleda. Emotion nije štedeo para da opremi ovaj moj kombi, moram priznati. Poslednja reč tehnike, vidite ovo. One touch lock. Napuštili smo, idi Miki u pičku. Ajmo kao klapa.
s obzirom da krećem na put po Srbiji, ko zna ka... Opa! Svi ovaj što me iseče, što to ne snimi čovjek? Tako da idemo, pogledajte ovu prirodu i ovo. To se ništa ne vidi, jel da? A bolam me kurac, ne moram ništa da pričam. O, Bog te, šta je ovo? You know, papo! To je li moguće, Bog? Pa cvrle, otkud ti? Za otkud, otkud ti, Bog ti? Čekaj da ti otvori, malo mi ne radi ta bravo. Je jebote, otpalo mi rame, jebote. Bog ti je ne laj više, Bog ti, opcova si 50 puta. Dajma, vidim gitaru, nosiš, sviraš, šta je sa bendom? To je samo na odmoru, da skupim zvira. Cvrle! Dobar si! Još je dobro ako imamo u vidu da mi pukla žica, a? Dobar si, dobro. Imamo u vidu ako da je pukla žica. Kaži, gdje si išao taj žir skupljaš, šta radi? Aj, radi ko konj, jebote, 30 dinara kilogram, znači pomno. Od žira radiš ti, jebote, nemaš ništa od toga, ali ajde kao nešto. Ne smeš da psuješ na televiziji, rekao si, jebote, jebote. Znam, ali što ne pokušaš negdje da se zaposliš i to? PR, moja filozofija mi ne dozvoljava. Koja je to tvoja filozofija koja ti ne dozvoljava da radiš, da ja uzmem tu tvoju filozofiju? Pa zar nisi već uzao, pa ne mogu za 20.000 da radim. Tražim posao, molim Boga da ga ne radim. Ja sam krenuo ovu Mikiju Kunu da radim, razumiješ, putujem po celoj Srbiji. Kao kojim, šta, kao kur, šta radim? Pa i kuvam i upoznajemo Srbiju i svašta nešto, vidjet ćeš. Neću da ti otkrivam. Da, pa glupo kako će imati serijale to, kako? A, to se još ne zna. Ne zna se. To se još ne zna. Ima nešto u tebi da se zna. Pa ne zna se. Televizija je čudna sprava, razumeš to? Šerovi, rejtinzi neki, nešto. Onda to puste pilot pa gledaju ovaj, onaj pa koji se svidi. Pa ti si taj koji drži rejting pogleda. To je bilo pre 4 godine. Sad sam... Ovo će na sledu iseći probušeni kurton. Nemoj sad. Možda me vreći.